Hvala. Prilikom predstavljanja vlade, predsednica vlade Ana Brnabić je dostavila građanima i poslanicima njihove biografije. Tada sam joj postavio nekoliko pitanja, ni na jedno ni odgovorila tokom debate, pa ću joj sada postaviti ista ta pitanja. Nadamo se da će nam, da će poštovati pravila i odgovoriti u zakonskom roku od 15 dana. Znači, u toj vladi je predstavila sve ministre i praktično, kad im pogledamo biografije, vidimo da niti imaju radno iskustvo, niti imaju obrazovanje koje je potrebno, znači ni znanje, ni radno iskustvo za pozicije koje obavljaju, a oni su pisali budžet, odnosno budžete ministarstava koje vode. Recimo, pitanje je šta kvalifikuje Vulina za mesto ministra odbrane? Šta u njegovoj biografiji baš njega kvalifikuje za taj posao? Šta ga je u prethodnoj vladi kvalifikovalo za ministra za rad i socijalna pitanja? Zatim, šta Zorana Đorđevića, koji u prethodnoj vladi bio ministar odbrane, kvalifikuje da bude ministar za rad i socijalna pitanja? Šta u njegovoj biografiji to govori? To što je bio šofer ove guvernerke, to nije kvalifikacija. Nadam se da to nije u stvari glavna stvar zbog koga je izabrano u poziciju. Zatim imamo kadrove koji ništa osim političkog iskustva nemaju, kao što su Ružić i Antić iz SPS-a. Znači, ni jedan dan radnog iskustva mimo politike oni nemaju. Šta ih kvalifikuje za državnu upravu i za energetiku? Zatim, šta kvalifikuje ministra Stefanovića za policiju i unutrašnje poslove? Ni dana radnog iskustva u oblasti bezbednosti nema. Sad je izabran i za koordinatora za službe bezbednosti biroa koji predsednik formira. Zbog čega je postavljen na tu poziciju? Diplomirao je na Megatrendu, doktorirao je na Megatrendu. Šta ga kvalifikuje za ovu poziciju? Zatim, kakve veze ima ministarka Mihajlović sa saobraćajem? Znači, ona je predavala u prvoj ekonomskoj školi, radila u EPS-u Elektroistok. Takođe je radila, odnosno radi kao vanredni profesor na Megatrendu. Kakve ovo veze ima sa saobraćajem? Zatim, Nenad Popović u vladi. Šta radi taj čovek u vladi? Znači, bukvalno je uništio Minel, znači, pored svih Karića, Dinkića, Šarića i ostali koji polako zastarevaju im predmeti, i on je jedan od tih koji su učestvovali u pljačkaškim privatizacijama. Šta radi u vladi? Kako može premijerka uopšte da govori o tome da se bore protiv korupcije kad ima još dva ministra koji su hapšeni, koji su u vladi, Goran Knežević i novi ministar Goran Trivan? Kakve ovo veze ima sa oblastima koje bi trebali da vode? Ni jedan od ministara nema kvalifikacije. I zbog toga imamo budžete koje imamo, koji su katastrofalni, gde ministar finansija pokušava nekako da održi makroekonomsku stabilnost, a nikakve reforme ni u jednoj oblasti nema. Građani mogu jako lepo to da vide. Jedna oblast u društvu, zdravstvo, prosveta, bilo koja oblast u kojoj je uveden red, kultura. Šta kvalifikuje ove ljude i da li je predsednica vlade i jednog od njih birala da bude ministar? Zatim, mi ovde postavljamo pitanja svakog utorka i četvrtka i svi oni kojima postavljamo pitanja imaju po zakonu obavezu da nam odgovore. Ovo su pitanja, da građani vide, koje smo postavili predsednici Skupštine i predsedniku Republike Srbije, koji je prethodno bio predsednik vlade, i to 25 puta predsednici Narodne skupštine, 34 puta do sada predsedniku Republike. Ni jedan jedini put nismo dobili odgovor. Da bi građani znali, kad postavimo pitanje, stručne službe ga otkucaju, pošalju nadležnom organu da odgovori na njih. Ni jedan odgovor za godinu i po dana nismo dobili. Pitanje za predsednicu Narodne skupštine je ponovo, zbog čega ponižava dostojanstvo, unižava dostojanstvo Narodne skupštine i glasa, organizuje glasanje na zvonce? Zbog čega to radi? Svaki put poslanici vladajuće većine glasaju na zvonce. Pitanje za predsednika Republike je zašto ne poštuje pravila i ne odgovara na pitanja poslanika.
pitanje za njega je takođe, da li je njegov, kad govori o promeni Ustava, kad govori o dijalogu, da li u stvari govori o tome da hoće da izbaci preambulu iz Ustava Republike Srbije? Da li je koalicija koju SNS sklopio sa Haradinajem na Kosovu u stvari uvid u to? Zahtevamo odgovore. Hvala vam.